Dragi posetioci, dragi slušaoci i dragi gledaoci, ovim je završen finalni koncert zabavnih melodija u okviru festivala Beogradsko proleće 71. Nadajući se da ste našli svoje pesme tokom ovog festivala Beogradsko proleće, dozvolite da vas pozdravim u ime pokrovitelja, u ime organizatora ovog našeg divnog orkestra i njegovih dirigenata i naravno svih učesnika koji su tokom ovih dana pevali za vas. Do sledećeg susreta sa Beogradskim prolećem, do sledećeg maja, doviđenja, prijatno i laku noć.